Драги мои, не съм се ядал. Да купим опоняч. Yeah. Устали? Добро ютро, добър ден. Пятница до 8, ние сме вече устали. И идемо на плажа или на база. Не съм добър. Главно идем да се купим сад времена, па онда идем на доръчен. Вече сме се купили, молили и стрикнили да се наръчваме. Али не сме се купили, тук да не знам, че бъде наше нещо интересантно купи, че не знам да... Много съм... Но ке стигли сме на бази, али овде, що се дешава чисто. Така да носим всички. После това се селимо у ов вилу ова соба. Така да... Три корака типа до мора. Окей, значи нямам пуняч, то нисмо поняли и на базену. Сме имам 5% батерия, така да ću... Снимати на старом, вероватно док не купим опуняч, че си нещо нисам стигли зато што се деца била јако нервозна, така да... То би било то, видимо се мало късно. Пошли сме на доручкома, меѓутим овде има толико велико греда, така да нечемо да чекамо, идемо сад до други хотел. И сада је... Сада је јако касно, у смислу затворит ће се доручок за 30 минута. И надам се да ћемо успети нешто да једемо данас. Našim istorijskim putem, odakle mi je uzvode na plažu, kad smo živjeli u adresu, smo manje živjeli u adresu, tipa, kad smo počeli da se zabavljamo, živjeli smo zajedno, i odavde smo utišli na plažu. Ljudi, idemo do suka, suk, da kupimo punjač, pošto znate kako sam punila sa telefon, nemam ni jedan, nismo ponili bravo, tako da idemo sada to da kupimo, i posle toga idemo da se kupamo. It's fever! Какой вкус? Я хочу коньяшку. Деца хочет. They want the blue one. Yes. Yes. Uglavnom, uzeli smo, hoće deca, čašicu i sladoled, tako da uzimamo to. Evo nas, kao što sam rekla, u suku. Uzeli smo pelene, sofi i ne znam nešta još. Sad sladoled. Imam žuljeve već, tako sam uzela sad ovo sad ću da lepim, divno. Ljudi, ne mora se sad konačno na bagiju, pošto da se dobije bagi treba nam nije koliko vremena. Uglavnom, idemo sada, nastavim sam se da spala i malo ću se sunčiti. Ništa se nisam sunčila danas. A drugo, uzeli smo punjač, to je ova kola punjač. I idemo sam čašiti, zato što opet ide na sunčiti. Opa ljudi, ja se sunčam. Kao što možete da vidite, ispred sobe sam, znači soba nam je ovde. Ja sam ispred, divan pogled, doneli su mi stolicu i ono, izvukla sam peškir iz sobe i sunčamo se. Ljudi, kod nas je kupanje, deca, sve živo, znači sve su istarili sa bazena, ja mislim, tako da da. Javim, mada sam sad, ne znam ja u kakvom izdanju, uglavnom skinula sam kartu. Pošto sa kosom sam imala problem prošle godine, bukvalno, sve mi je otkidalo, zato što smo mjesec dana bili ovde i sunce, ništa nisam pazila iskreno, tako da sam sada bukvalno samo kapa, sve u kapu i tipa to je to, kao ne vidim više kosa. I sam pred slikam. Ili snimam onda se vidim. Grlo me steglo, zašto što sam me produvok kondicioner noći, tako da vidim. Pa šli! Dobre, što hoćem kačiti. Evo, krenuli smo na večer, malo smo odmarali, malo mi je bolje, moram da kažem. Znači, kosa mi je katastrofa, opalo sam je, ali već dobro još mi nije suho, tako da ja imam talasa studiju, će mi biti katastrofa s ovo vreme, zato što ne presvam. Malo pudere, imam malo šminkice, jer me mrzlo svakom sistemom. Vidimo se kasnije, imamo da jedemo, moram malo da odmarim, tako da neću mnogo da snimam. Došli smo na večer, ovo nije Al Masim, ovo je Mino Salam, ali renovirali su ga tako da baš liči na Al Masim. Čekamo večeru. Šta mi je to što sam naručila, neće niko da pogodi? Stupu.
piletinu, pileću supu. Kao neka nenormalna. Pileću supu sam naručala sam čaj. Ne da kapirate koliko mene steglo da sam ja naručala pileću supu i čaj. Divno. Znači, mrzio, svaki put, jo, ovo mi se isto desilo. Produvalo me je, kad sam bila trudna sa Sofijom ili sa Lavom, mislim, i isto me je tako steglo, možda još gore, mislim, sam bila trudna, tako da bukvalno od ovdje kad god dođem sa ovim klimama, katastrofom, mislim, ja se obučem, tako da nije ni čudno. Jedemo, divno. Idemo pešaka. Idemo pešaka, ja i Lav smo iza, muž je ispred sa decom. Imamo ovdje hranu, puno hrane, pošto ništa nisu pojeli. Već je 9:30, Sofija je jako nervozna. Uglavnom, da. Bagi go, lijep! Dobro jutro, dragi moji. Evo nas, krenuli smo na doručak, sada je 9:00. Nadam se da neće biti duže kao jučer. Pošto sam posjedila ovaj novi dopčak od vas, da vam se sviđa. Idemo sada do tamo, nadam se svojom na dušu, zato što je juče imao histeriju. Duša sam što je duša. I to bi bilo to, danas trebamo da pređemo u bilo. Da, to ću morati da se tako, pa da nisam sve izvadila, naravno, zato što sam sada što je para. Da, eto, to ćemo danas također da radimo, kupanje, više odmaranje, zato što je kao ono kao što smo stigli, nismo stali. I sad imamo da ležu više da ne radimo. Hello ljudi, prelazimo u drugu sobu. Vrištenje. Uglavnom, ovdje je bazen. Dragi moji, nisam se javljala danas, telefon bio kod muža. Sunčamo se, ali promijenili smo sobu, znači mnogo toga se desilo danas. Promijenili smo sobu i da vidite pogled, znači gledajte kako je dobro. Bukvalno smo ispred, nisam sam vas pokazivala da je ovdje bazen, tako da deca se kupaju, tamo imaju safeguarda, lifeguarda, ne znam nije šta. Sofija spava, a mi sa mužem pijemo kafić. Evo kafić. Lav se vraća kod nas, mora muž da mu namjesti naočare. On kod nas se kupila, ako što ne zna prvo, Filipi ko što znaju. Bazen uopšte nije dubok, neki 20 metra, ne znam nije koliko ima, najdublje, ostalo priče, tako da, super, mama se sunča, muž se sunča, uživamo, top je soba bukvalno. Spremni za večeru, uvila sam kosu Dysonom i pošto to je sad vlažnost, velika, da danas jeste velika, mislim diša, onda sam ovako napravila punđu, pa ću tamo kad stignu ispod ovog kasara da pustim kosu, pa ću onda kad ćemo napravila opet ovako da je vežem, tako da vidjet ćemo da li će ostati nešto u tu zoru, uglavnom, evo kako izgleda. I da probamo ovdje boratu, mislim da nije loša. Sofija se igra, naravno. Ovdje imamo karbonaru, može jedan suku. Danas idemo na doručak, dobro jutro, idemo na doručak Abram. Idemo u drugi hotel. Da idemo na doručak, ovdje je nešto nervozni ponovo danas, znači ne znam što se rešava, ali mislim da je zbog igrica, kako vi rešavate problem sa decom koja igra, mislim oni obožavaju neku igru za Stars, oni bukvalno su toliko razdraženi i nervozni kada igraju, tako da smo rešili da ono kao uopšte, pošto smo im davali jednu, dva dana, sad uopšte više nećemo da igrajemo, zato što ne znam kako utiče na psihiku, ali utiče tako da ide histerija, vrištenje bez da, strašno. Ovo je znači da vidite kako se uprave Abram. Ovo je suk. Vidite kako je vreme odlično. Nema nikog. Vreme je. Ovo je 10:50. Mi idemo ovdje na doručak. Ako smo bili kao prvog puta, ono je bio u jednom restoranu, a sada će biti u drugom, zato što su ga renovirali. Ovi hoteli su skroz renovirali, tako da sad liči na Alma Sims unutra. Tako da, ekstra. Ljudi, kod nas je sunčanje. The moment, sakrila sam glavu, kao što možete, mislim glavu, kosu, koliko mogu. Znači,
maramom, tako da nadam se da će to nešto pomoći. Sunce sad prši, tako da je sad jako vruće, malo pre bilo oblačno, sad je ovako. Uglavnom, evo, sunčanje i sad mi spavamo. Decu smo uspavali, mi naručili dva ice latte, tamo nam je stolica, zato što njemu stavio stavio da se suše. Ja ću malo da se sunčam, da vidimo, ljudi su na bazenu, uglavnom danas je toplo. I to je to, ništa, idemo da uživamo. Snimala sam ovako kafu, muž, davaj tvoju kafu. Idemo u Mall of Emirates, moramo da jedemo, to je prvo, i drugo je idemo da nađemo prodavnicu koja će biti ono gde mogu da nam poprave telefon, čekaj na prvu, koja treba da stigne, ne znam kada, malo imam naočara pa će se ovaj trenutka jer je danas baš proći. Baster, znaš što je to? Nego nam je stigao... Baster je to žest. E pa gosio, svi su uzeli Pepsi, ja sam dobila jedan, tako da idemo da se vozimo uz Pepsi. Pijemo, mislim nije nam daleko, evo idemo preko mostića i odmah smo tu. Uglavnom, uživanje. Naši omiljeni konji, uglavnom idemo kod glavnog ulaza da uzmemo taksi. To su taksi, jedan je od preškola. Evo, konji. Evo nas u Apple, zato što muž ima sranje sa telefonom, koje su dečica pravila, tako da smo ovdje već pola sata, čekamo, stavili smo appointment, čekamo tehničara da nam proveri telefon i da nam kaže da li može nešto da se uradi. Jutro, dragi moji, današnji izgled, evo me ovako, idemo na doručak. Svi su stigli, Bagi nam je malo dalje, zato što ovdje na palmi nešto radi, tako da idemo sami. Da, hladniće. Nema sunca ljudi danas, tako da divno. E pa ljudi, jeli smo, evo sad pijem kafu i krećemo. Uglavnom promenjali smo, mislim lokaciju smo, ali ovo je neki drugi restoran koji je malo dalje, tipa moramo kroz hodnike malo da idemo. 20 koraka, 15 više. I ovdje smo zato što je toliko gužva, tako da vidim baš ima dosta ljudi zato što nemaju kapacitet u drugom restoranu. Napolju, mislim ono kao sede ljudi, ali većina ne voli, ja bih mogla lahko da jedem, ali možda ne voli, tako da smo unutra. Goša, šta radiš to? Jo, želje, isceljenje. Goša meša sok jedno sa drugim, sok i proba. O, oči kuhna. Oči kuhna. Uglavnom, eto, to je to, idemo sada, da, izgorela su deca, katastrofa, mažem pantenom, mažem bepanten. Mislim da ću danas da ih obam u majicama, kao sigurno 3 sata, a posle toga već mogu da ih mažem to, tipa da budu ovako posle 4 na sunce ovako, zato što je jako sunce i kako sam. Čujte šta Goša peva. E pa dragi moji, idemo sada u ove restorane, znao ste kada ništa su krećeni, ja. Dragi moj, nisam ništa snimala danas, bukvalno odmarala sam, sunčala sam se, lava desna, tako da Marija mi poslala zvučnu poruku, sada ćemo čuti. I zašto ništa ne snimam, zato što se odmaram i u fazonu sam, mrzim me bilo šta da radim. Dok ne pređem u Burj Al Arab, posle ću da vam se snimim, sad odmaram.